Treba na tvoja pomoć, imamo test iz muške kulture. Da, naravno, izvolite sedite. Imamo tri pitanja. Viki, molim te, pokaži nam notnu skalu. Može, idem. Šta je komponovo pitanje? Beethoven je komponovo odvor radosti, a to je ujedno i himna Evropske unije. Imamo samo još jedno pitanje. Koliko žica ima gitara? Gitara ima 6 žica. Dobro, hvala ti, mnogo sam pametna, super si. Svaka čast, sve znaš o muzici. Viki, ti treba biti nasa muzička kako raziš. Hvala ljudi. Da, to je moj san i pokušat ću da ga ostvarim.